Država će se postarati da dobijemo još vakcina i da vakcinišemo 1,5 do 2 miliona ljudi da bi stvorili kolektivni imunitet, rekao je profesor dr. Tiodorović i dodao da je primio kinesku vakcinu. On je rekao da je prvi slučaj novog britanskog soja COVID-a uzorkovan 31. decembra u Srbiji kod osobe rođene 1958. godine koja je doputovala iz Londona, a od supruga pa nadalje svi su stavljeni u izolaciju. Moramo biti svesni da ne možemo završiti širenje ovakvih virusa u narednom periodu. Bez obzira što nam vakcinacija ide veoma dobro, imaćemo ipak situaciju da moramo poštovati sve mere koje smo do sada imali. Ovo nije trenutak da dođe do popuštanja i ublažavanja mera, rekao je Tiodorović i ocenio da ogroman broj stanovnika primenjuje mere u potpunosti. Slučaj smrti dečaka starog 11 godina u Zagrebu od komplikacija COVID-19 Tiodorović je ocenio kao do sada nezabeleženo u Evropi. I kada su deca u pitanju, moramo voditi računa. To naši pedijatri rade dobro, prate situaciju, a posebno prate stanje u školama i obdaništima, rekao je Tiodorović. Dodao je da postoje pedijatrijske COVID bolnice u Beogradu, Nišu i Novom Sadu i da do sada ovakvih situacija nije bilo u našoj zemlji. On je rekao da se prioritetne grupe za vakcinaciju u Srbiji ne razlikuju u odnosu na Veliku Britaniju. Svi koji veoma mnogo komuniciraju sa mnogo ljudi bi trebalo da budu prioritet. Pri vakcinaciji nema razloga za posebne preglede, osim osnovnih da nemate temperaturu, neku drugu infekciju, alergiju na neki deo vakcine, ali to provere i doktori. Ako se osjećate zdravim i sposobnim, treba krenuti na vakcinaciju, poručuje on. Za vakcinaciju se do sada preko e-uprave ili call centra prijavilo 578.330 građana naše zemlje.